Ćao svima, danas ćemo da se zovemo 8 i igrat ćemo ga na našem serveru. Znači nije naš server, ali ćemo da igramo, ne znam kako se skine taj server, ali samo znam da ćemo da igramo i sad ćemo mu izgledamo. Inače, nisam 2 godine, ali sam snimao, što mi baguje malo, nisam snimao 2-3 dana i već nisam brojao dane, zato što nemam kad da brojim dane, inače nisam snimao, imao sam neke poslove, ali vas vjerovatno ne zanima, ali nekada vam ispričam, neke zanima, neke ne. Igrao sam malo laptop, pa nisam imao kad, inače to je najbolji sajt kako uraditi sam, mislim nije baš najbolji, ali je dobar. Dobro, nećemo sad o tome da pričamo. Ja ćemo da pričamo kako će ovaj da me špiči. Neće da me špiči. I onda tako. Nemam baš neke dobre igrice, imam Skylanders 2 ili 1, već ne znam. Ali znam samo da imam nešto. I imam Skylanders, ne znam da li je dvojka ili... Neću da se zemljam. Nije Ćelića. Ajde da prekinemo pa da snimaš novi klip. Dobre, Pajteća se zove. GG. Dobre, Pajteća se zove. GG. Dobre, Pajtija. Aha. Komentariše lepo, sad će da povedemo ovoga, sad ćemo lepo pričati. I onda... Izvinite ljudi, morat ću za trenutak. Neću da... Možda ću da prešećem. Ali izvinite, moram da prekinem negde idem, ali ću odmah da ponovo snimim, zato što idem i onda ću čas ponovo da snimim, zato što neću da se gubim i pozdrav! Pam! Borisa Gamera. Borisa Gamera.